Snežine audio knjige. Lovac na zmajeve, četvrti deo. Bela, dvospratna kuća Kakahomaju na Džalalabadu imala je balkon iznad prostrane ozidane bašte sa stablima jabuke i draguna. Bila je tu i živica koju je Leti paštovan potkresivao u obliku životinja i bazen s pločicama boje smaragda. Sedeo sam na ivici bazena u kome nije bilo ničega sem sloja mokrog snega i klatio nogama. Kakahomaju nova deca igrala su se žmurke na drugom kraju dvorišta. Žene su kuvale i već sam osjećao miris crnog luka. Čuli su se puckanje ekspres lonca, muzika, smeh. Baba, Rahim Han, Kakahomaju i Kaka Nadir sedeli su na balkonu i pušili. Kakahomaju im je govorio da je doneo projektor i da će prikazati slajdove iz Francuske. Iz Pariza se vratio pre 10 godina i još je prikazivao te glupe slajdove. Nije trebalo ovako da bude. Baba i ja smo napokon postali drugovi. Pre neki dan smo išli u zovrt da vidimo lava Marđana i ja sam gađao medveda kamičkom kada niko nije gledao. Posle smo išli u Dahodijevu ćevabdžinicu preko puta bioskopa park na jagnjeće kebabe sa sveže pečenim nanom iz tandura. Baba mi je pričao priče s putovanja po Indiji i Rusiji o ljudima koje je upoznao, na primjer o jednom bračnom paru bez ruku i nogu iz Bombaja, koji su zajedno proživjeli 47 godina i podigli 11 dece. To je trebalo da bude zabavno, to što sam proveo dan sa njim, slušao njegove priče. Napokon sam dobio ono što sam želeo sve ove godine. Osim što sam se sada, kada sam to imao, osjećao prazno kao zapušteni bazen u kome sam klatarao nogama. Žene i kćeri u suton su poslužile večeru. Pirinač, ćufte i pileću kurmu. Večerali smo po starinski, sedeći na jastucima po sobi sa čaršavom raširenim na podu, uzimajući hranu rukama, okupljeni po četvoro i petoro oko zajedničkih poslužavnika. Nisam bio gladan, ali sam ipak seo da jedem sa babom, Kakafarukom i dvojicom Kakahomajunovih sinova. Baba koji je pre večere popio nekoliko viskija još je naširoko raspredao turniru zmajeva, kako sam istrajao duže od svih, kako sam došao kući sa poslednjim zmajem. Njegov gromki glas vladao je prostorijom. Ljudi su dizali glave od svojih poslužavnika, glasno čestitali. Kakafaruk me je potapšao po leđima čistom rukom, kao da mi je zario nož u oko. Kasnije, prilično iza ponoći, nakon nekoliko sati pokera između babe i njegovih rođaka, muškarci su polegali da spavaju na napored opoređene dušeke u istoj sobi u kojoj smo jeli. Žene su otišle na sprat. Posle sat vremena još nisam mogao da zaspim. Vrteo sam se i okretao dok su moji rođaci stenjali, uzdisali i hrkali. Pridikao sam se. Klin mesečine probio se kroz prozor. Gledao sam kako Hasana siluju. Rekao sam u mrak. Baba se promeškolio u snu. Kakahomaju nje zastenjao. Neki deo mene nadao se da će se neko probuditi i čuti, da više neću morati da živim s tom laži. Ali niko se nije probudio i u tišini koja je usledila shvatio sam prirodu mog novog prokletstva. Izvući ću se. Pomislio sam na Hasanov san, onaj o nama kako plivamo u jezeru. Nema čudovišta, bio je rekao. Samo voda. Samo što nije bio u pravu. U jezeru je čekalo čudovište. Zgrabilo je Hasana za noge, odvuklo ga u mutne dubine. Ja sam bio to čudovište.
Te noći sam počeo da patim od nesanice. Nisam razgovarao s Hasanom sve do sredine sledeće nedelje. Upravo sam pojeo bar nešto od ručka, a Hasan je prao sudove. Krenuo sam na sprat u svoju sobu, kada me je Hasan upitao hoću li da odemo do brda. Rekao sam da sam umoran. Hasan je također izgledao umorno, oslabio je, a ispod nateglih očiju pojavili su mu se podočnjaci. Ipak, kada me je ponovo pitao, oklevajući sam pristao. Popeli smo se uz brdo. Čizme su nam šljapkale po kaljavom snegu. Nismo progovarali. Seli smo pod naš nar i znao sam da sam pogrešio. Nije trebalo da se popnem na brdo. Reči koje sam urezao u stablo Alijevim kuhinskim nožem, Amir i Hasan sultani Kabula, sada nisam mogao da podnesem pogled na njih. Zamolio me je da mu čitam šahnamu, a ja sam mu rekao da sam se predomislio. Rekao sam mu da hoću da se vratim u svoju sobu. Pogledao me je i slegnuo ramenima. Sišli smo isto kao što smo se popeli. Ćutke. I prvi put u životu jedva sam čekao proleće. Moje uspomene na ostatak te zime 75. prilično su maglovite. Sećam se da sam bio uglavnom srećan kada je baba bio kod kuće. Zajedno smo jeli, išli u bioskop, posećivali kaka Homajuna ili kaka Faruka. Ponekad bi nam Rahim Han došao u goste i baba me je puštao da sedim u njegovoj radnoj sobi i pijem čaj sa njima. Čak me je puštao i da mu čitam neke moje priče. To je bilo dobro i čak sam poverovao da će potrajati. I baba je, rekao bih, također verovao isto. Trebalo je da znamo kako to ne ide tako. Na nekoliko mjeseci posle turnira, baba i ja smo se prepustili opojnoj iluziji, vidjeli jedan drugoga kao nikada ranije. Uspeli smo da se zavaramo i pomislimo kako jedna igračka od papira, lepka i bambusa može nekako da premosti ambis između nas. Ali kada baba nije bio kod kuće, a on veoma često nije bio kod kuće, ja sam se zatvarao u svoju sobu. Pročitao bih novu knjigu svaka 2 dana, pisao priče, učio da crtam konje. Čuo bih Hasana kako se ujutru muva po kuhinji, čuo zveckanje pribora za jelo, zvižduk čajnika. Čekao sam da čujem zatvaranje vrata i tek tada sam silazio da jedem. Na kalendaru sam zaokružio prvi dan školske godine i počeo da odbrojavam. Hasan je pokušavao da ponovo ukraše iskru između nas, što mi nimalo nije prijalo. Sećam se posljednjeg puta. Bio sam u svojoj sobi, čitao skraćeni persijski prevod Ajvanha, kada je on zakucao na moja vrata. Šta je? Idem do pekare da nam kupim naan, rekao je s druge strane. Pitao sam se, hoćeš li ti da pođeš sa mnom? Mislim da ću radije da čitam, rekao sam trljajući slepočnice. U posljednje vrijeme glava je počinjala da me boli svaki put kada bi se Hasan našao u blizini. Sunčan je dan, rekao je. Vidi mi sam. Možda bi bilo zabavno prošetati se. Samo ti idi. Voleo bih da i ti pođeš, rekao je. Zastao. Nešto je udarilo u vrata. Možda njegovo čelo. Ne znam šta sam skrivio, Amiraga. Voleo bih da mi kažeš. Ne znam zašto se više ne igramo. Ništa nisi uradio, Hasane, samo idi. Možeš da mi kažeš gdje grešim, pa ću prestati. Zagnjurio sam glavu u krilo, stegnuo slepočnice kolenima kao stegom.
Reći ću ti šta hoću, da prestaneš, kazao sam čvrsto zatvorenih očiju. Šta god treba. Hoću da prestaneš da me daviš, hoću da odeš. Brecnuo sam se. Poželeo sam da mi uzvrati istom merom, da naglo otvori vrata i kaže mi šta ima. Tako bi sve bilo lakše, bolje. Ali on nije učinio ništa slično. I kada sam nešto kasnije otvorio vrata, nije ga više bilo. Pao sam na krevet, zagnjurio glavu ispod jastuka i zaplakao. Posle toga se Hasan vukao po obodu mog života. Postarao sam se da nam se putevi ukrštaju što je manje moguće, tako planirao svoje dane. Jer kada je on bio u blizini, u sobi je ponestajalo kiseonika. U grudima mi se stezalo i nisam mogao da udahnem dovoljno vazduha, stajao sam boreći se za dah. Ali čak i kada ga nije bilo blizu, osjećao sam njegovo prisustvo. U ručno pranoj i peglanoj odeći na naslonu stolice od bambusa, u toplim papučama ostavljenim pred moja vrata. U drvetu koje je već gorelo u furuni kada sam silazio na doručak. Kuda god bih se okrenuo, video sam znake njegove vernosti. Njegove proklete, nepokolebljive vernosti. Rano tog proleća, nekoliko dana pred početak nove školske godine, baba i ja smo sadili lale u bašti. Sneg se skoro sav otopio, a brda na severu već su bila prošarana mrljama zelene trave. Bilo je hladno sivo jutro i baba je čučao pored mene, kopajući zemlju i sadeći lukovice koje sam mu pružao. Govorio je kako većina ljudi smatra da je bolje saditi lale u jesen i kako to nije istina, kada je meni prosto izletalo. Baba, jesi li ikada razmišljao o tome da nađemo nove sluge? Ispustio je lukovicu i zabova šorčić u zemlju. Skinuo baštenske rukavice. Prenerazio sam ga. Či, šta si to rekao? Samo sam se pitao, to je sve. Zašto bih poželeo da uradim tako nešto? Upitao je baba oštro. Pa ne bi, valjda, samo sam pitao, rekao sam glasom koji se pretvorio u šapat. Već sam zažalio što sam to izgovorio. Je li to zbog tebe i Hasana? Znam da nešto nije u redu između vas dvojice, ali šta god da je, ti ćeš morati s tim da se izboriš, a ne ja. Ja neću da se mešam. Oprosti, baba. Ponovo je navukao rukavice. Ja sam odrastao s Alijem, procedio je kroz stegnute zube. Moj otac ga je primio. Voleo je Alija kao rođenog sina. 40 godina je Ali proveo u mojoj porodici, 40 prokletih godina. A ti misliš da ću tek tako da ga izbacim? Sada se okrenuo ka meni, lica crvenog kao lala. Nikada nisam digao ruku na tebe, Amire, ali budeš li to ikada, ponovo rekao. Skrenuo je pogled vrteći glavom. Sramotiš me. A Hasan? Hasan nikuda ne ide, razumeš? Oborio sam pogled i uzeo šaku hladne zemlje. Pustio da mi curi između prstiju. Pitao sam da li me razumeš. Zagrme baba. Trgnuo sam se. Da, baba. Hasan nikuda ne ide. Odrezao je baba. Iskopao je šovčićem novu rupu, udarivši u zemlju snažnije nego što je morao. On ostaje ovdje s nama, gdje mu je i mjesto. Ovo je njegov dom, a mi smo mu porodica. Da me više nikada nisi to pitao. Neću, baba. Oprosti. Ostatak lala smo posadili ćutke. Laknulo mi je kada je sljedeće nedjelje počela školska godina. Đaci s novim sveskama i naoštrenim olovkama muvali su se po dvorištu, dizali prašinu, pričali u grozdovima,
čekali zviždaljke razrednik predsjednika. Baba se dovezao zemljanim putem koji je vodio do ulaza. Škola je bila stara jednospratnica porazbijanih prozora i slabo osvetljenih kamenom poplačenih hodnika. Mrlje stare mutne žute boje još su izbijale kroz oljušteni malter. Većina dečaka je peške dolazila u školu. I babin crni mustang privukao je mnoge zavidljive poglede. Trebalo je da sijam od ponosa kada me je dovezao. Onaj stari ja sigurno bi se tako osjećao. Ali me je sada obuzela nekakva blaga posramljenost. To i praznina. Baba se odvezao bez pozdrava. Zaobišao sam sva uobičajena upoređivanja ožiljaka od borbi sa zmajevima i stao u red. Zvono je zazvonilo i otišli smo u dodeljene razrede, dvojica po dvojica. Seo sam u zadnji red. Dok nam je učitelj persijskog predavao čitanke, molio sam se za mnogo domaćih zadataka. Škola mi je dala izgovor da dugo ostajem u svojoj sobi. I neko vreme mi je pomogla da ne mislim na ono što se desilo te zime. Ono što sam dozvolio da se desi. Na nekoliko nedelja zabavio sam se gravitacijom i impulsom, atomima i ćelijama, anglo-afganistanskim ratovima umjesto da mislim na Hasana i ono što mu se desilo. Međutim, moje misli su se uvek vraćale u ćorsokak. Hasanovim smeđim somotskim pantalonama koje leže na ciglama. Kapljicama krvi koje su bojile sneg u tamno crveno, skoro crno. Jednog tromog letnjog popodneva na početku leta rekao sam Hasanu da pođe na brdo sa mnom. Rekao sam mu da hoću da mu pročitam novu priču koju sam napisao. On je kačio rublje u dvorištu i video sam koliko se obradovao po tome kako je požurio da završi posao. Popeli smo se na brdo ćaskajući. Pitao me i o školi, šta učim, i ja sam pričao mojim učiteljima, posebno o zlom učitelju matematike koji je kažnjavao pričljive đake tako što bi im gurnuo metalnu šipku između prstiju, pa ih onda čvrsto stezao. Hasan se na to namrštio, rekao kako se nada da to nikada neću doživjeti. Rekao sam da sam do sada imao sreće, iako sam znao da sreća nema nikakve veze sa tim. I ja sam često pričao na času. Ali moj je otac bio bogat i poznat, tako da sam bio pošteđen metalne šipke. Sedjeli smo naslonjeni na niski zid groblja pod senkom nara. Za mjesec ili dva spečeni žuti korov prekriće brdo, ali su te godine prolećni pljuskovi trajali duže nego obično. Ušunjali su se i u početak leta i trava je još bila zelena, prošarana bogorima poljskog cveća. Ispod nas bele kuće sa ravnim krovovima vezi Rahbahana blisale su na suncu. Rublje visilo na konopcima u dvorištima i poigravalo se na povetarcu lepršajući poput leptira. Ubrali smo desetak narova s drveta. Razmotao sam priču koju sam poneo, okrenuo prvu stranu, pa je onda odložio. Ustao sam i uzeo prezreli nar koji je pao na zemlju. Šta bi ti uradio da te ovim pogodim? Upitao sam poigravajući se voćkom u šaci. Hasanov osmeh je svenuo. Izgledao je starije nego što sam pamtio. Ne, ne starije, već staro. Je li to bilo moguće? Oštre crte su mu se urezale u preplanulo lice, a borice su mu uokviravale oči i usta. Kao da sam uzeo nož i sam ih usekao. Šta bi uradio? Ponovio sam. Prebledeo je. Pored njega priheftane stranice priče koju sam obećao da ću mu pročitati lepršale su na povetarcu. Bacio sam nar na njega. Pogodio ga je u grudi, raspukao se i zapljusnuo ga crvenim sokom.
Hasanov krik bio je prepun iznenađenja i bola. Vrati mi, zarežao sam. Hasan je digao pogled smrlje na grudima kameni. Ustani, udari me, rekao sam. Hasan jeste ustao, ali je samo stajao na izgled ošamućen kao čovjek koga je vodena struja odvukla u okean, iako je samo tren ranije uživao u šetnji plažom. Pogodio sam ga još jednim narom, ovog puta u rame. Sok mu je isprskao lice. Uzvrati mi, zarežao sam. Uzvrati mi, proklet bio. Želeo sam da to učini. Želeo sam da me od njegove ruke stigne kazna za kojom sam čeznuo, pa da možda opet noću mogu da zaspim. Možda bi onda sve između nas ponovo bilo kao nekada. Ali Hasan nije ništa činio dok sam ga ja iznova i iznova gađao narovima. Ti si kukavica, rekao sam. Najobičnija kukavica. Ne znam koliko sam ga puta pogodio. Znam samo da je Hasan, kada sam napokon iscrpljen i zadihan prestao, bio ulepljen crvenom bojom kao da su ga streljali. Pao sam na kolena. Umoran, istrošen, ozlojeđen. Hasan jeste uzeo jedan nar. Prišao mi je. Otvorio ga je i spljeskao sebi o čelo. Evo, procedio je dok mu je crvenilo curilo niz lice kao krv. Jesi li zadovoljan? Je li ti sada lakše? Okrenuo se i pošao niz brdo. Pustio sam suze da poteku. Ljuljao sam se napred nazad na kolenima. Šta da radim s tobom, Hasane? Šta ja da radim sa tobom? Ali kada su se suze osušile i kada sam se odvukao niz brdo, znao sam odgovor na to pitanje. Tog leta 1976. pretposljednjeg leta mira i anonimnosti za Afganistan, napunio sam 13 godina. Moj i babin odnos već se ponovo hladio. Mislim da je to bilo izazvano mojom glupom primedbom o novim slugama onog dana kada smo sadili lale. Kajao sam se što sam to rekao, stvarno jesam. Ali mislim da bi se čak i u suprotnom naš kratak period sreće okončao. Možda ne tako brzo, ali bi se sigurno okončao. Krajem leta ćaskanje za stolom zamenilo je grebanje kašike i viljuške po tanjiru i baba je ponovo počeo da se povlači u radnu sobu posle večere i da zatvara vrata. Ja sam se vratio listanju hafiza i hajama, grickanju noktiju i pisanju priča. Priče sam čuvao na gomili pod krevetom, za svaki slučaj, mada sam sumnjao da će baba ikada više zatražiti da mu ih čitam. Babino pravilo za slavlja gasilo je ovako. Pozovi čitav svet, inače to i nije slavlje. Sećam se kako sam nedelju dana pred moj rođendan gledao spisak gostiju i kako nisam prepoznao bar 3/4 od više od 400 kaka i hala koje će mi doneti poklone i čestitati mi što sam doživeo 13 godina. Onda sam shvatio da oni zapravo ne dolaze zbog mene. Rođendan je bio moj, ali sam znao ko će biti istinska zvezda večeri. Kuća je danima vrvela od babinih unajmljenih slugu. Bio je tu kasapin Salahudin koji se pojavio praćen teletom i dvema ovcama, odbivši da mu se za njih plati. Sam je zaklao životinju u dvorištu pored jablana. Krv je dobra za stablo, sećam se kako je govorio, dok se trava oko jablana natapala crvenilom. Meni nepoznati ljudi peli su se na hrastove s navojima malih sijalica i metrima produženih kablova. Drugi su u dvorištu postavljali desetine stolova zastrtih čaršavima. Noć pre velike proslave babin prijatelj Del Muhamed, koji je imao ćevapčinicu u Šarenau, došao je u kuću sa džakovima začina. Kao i kasapin, Del Muhamed ili Delo, kako ga je baba zvao, nije hteo da primi pare za svoje usluge.
Rekao je da je baba već dovoljno zadužio njegovu porodicu. Dok je Delo stavljao meso u pac, Rasim Han mi je šapnuo da je baba pozajmio Delu novac za otvaranje restorana. Baba nije hteo da mu ovaj vrati dug, sve dok se Delo jednog dana nije pojavio na našem prilazu u Mercedesu i rekao da neće otići dok baba ne uzme novac. Pretpostavljam da je po skoro svim merilima, ili bar merilima po kojima se slavlja procenjuju, proslava mog rođendana bila izuzetno uspešna. Nikada nisam video u kuću toliko puno ljudi. Gosti s pićem u rukama ćaskali su u hodnicima, pušili na stepenicama, naslanjali se na dovratke. Sedeli su gde god bi našli mesta, na radnim površinama u kuhinji, u predvorju, čak i ispod stepenica. Pozadi u dvorištu mileli su pod plavim, crvenim i zelenim svetlima, što su namigivala s drveća, lica obasjenih petrolejkama okačenim svuda naokolo. Baba je dao da se na balkonu koji nadgleda baštu izgradi pozornica i postavio je zvučnike po celom dvorištu. Ahmad Zahir je svirao harmoniku i pevao na pozornici iznad mora plesača. Morao sam se lično pozdraviti sa svakim gostom. Baba se za to postarao. Niko sutradan neće pričati kako on nije vaspitao sina. Poljubio sam stotine obraza, grlio potpune strance, zahvaljivao im na poklonima. Lice me je bolelo od ukočenog veštačkog osmeha. Stajao sam s babom u dvorištu pored bara kada je neko rekao: "Srećan rođendan, Amire." Bio je to Asef s roditeljima. Asefov otac Mahmud bio je onizak, suvonjav čovek tamne puti i uzanog lica. Njegova majka Tanja bila je sitna, nervozna žena koja se mnogo osmehivala i treptala. Asef je sada stajao između njih, iskežen, viši od oboje, s rukama na njihovim ramenima. Poveo ih je ka nama kao da je on njih ovamo doveo, kao da je on roditelj, a oni njegova deca. Obuzeo me je nalet vrtoglavice. Baba im se zahvalio što su došli. "Sam sam odabrao poklon," rekao je Asef. Tanjino lice se zgrčilo, a pogled joj je na tren prešao sa Asefa na mene. Osmehnula se, neubedljivo, pa zatreptala. Pitao sam se, je li baba to primetio. "Još igraš fudbal, Asefeđan?" upitao je baba. On je oduvek želeo da se družim sa Asefom. Asef se osmehnuo. Bilo je jezivo kako je istinski umilno tada delovao. "Naravno, Kakadžan. Desno krilo, koliko se sećam." "U stvari, ove godine sam prešao na centarfora," rekao je Asef. "Tako možeš da postižeš više golova. Sljedeće nedelje igramo protiv Mekro Rajana. Biće dobra utakmica. Imaju nekoliko dobrih igrača." Baba je klimnuo glavom. "Znaš, i ja sam u mladosti igrao centarfora. Kladim se da biste i sada mogli samo kada biste hteli," rekao je Asef. Dobroćudno je namignuo babi. Baba mu je uzvratio namigivanjem. "Vidim da te otac naučio svom svetskom čuvenom laskanju." Ćušnuo je laktom Asefovog oca, skoro da je oborio čovečuljka. Mahmudov osmeh bio je jednako uverljiv kao Tanjin osmeh i odjednom sam se upitao da li ih to, bar negde u dubini, njihov sin plaši. Pokušao sam na silu da se osmehnem, ali sam samo uspeo da slabašno dignem uglove usana. Stomak mi se prevrtao dok sam gledao kako se moj otac spližava sa Asefom. Asef je skrenuo pogled ka meni. "I Vali i Kamal su ovde. Nipošto nisu hteli da propuste tvoj rođendan," rekao je, a činilo se da se odmah ispod tih reči krije smeh. Ćutke sam klimnuo. "Mislili smo da sutra malo igramo odbojku kod mene," rekao je Asef. "Što i ti ne dođeš? Povedi Hasana ako hoćeš." "To zvuči baš zabavno," rekao je baba sav ozaren. "Šta kažeš, Amire?" "Nisam baš neki ljubitelj odbojke," promrmljao sam.
Video sam kako svetlo gasne u babinim očima. Usledila je neprijatna tišina. Oprosti, Asefeđan, rekao je baba sletnuši ramenima. To je peklo, to što se izvinjava za mene. Ma nema veze, rekao je Asef, ali poziv i dalje važi, Amiređan. U svakom slučaju čuo sam da voliš da čitaš, pa sam ti doneo knjigu, jednu od mojih omiljenih. Pružio mi je umotani rođendanski poklon. Srećan rođendan. Bio je obučen u pamučnu košulju i plave pantalone sa svilenom crvenom kravatom i sjajnim crnim patikama. Spolja je bio oličenje sna svakog roditelja. Snažan, visok, lepo odeven i vaspitan momak, darovit i naočit, pritak um da ne spominjemo. Kako uspeva da se tako šali sa odraslima? Ali meni su ga odavale njegove oči. Kada bi se zagledao u njih, maska bi se topila i otkrivala ludilo koje se ispod nje krilo. Zar nećeš da ga uzmeš, Amire? Govorio je baba. Hm? Tvoj poklon, rekao je razdražljivo. Asef Džan ti daje poklon. Oh, rekao sam. Uzeo sam poklon od Asefa i oborio pogled. Poželeo sam da se nalazim sam u svojoj sobi, s knjigama, daleko od ovih ljudi. Dakle, rekao je baba. Šta dakle? Baba je progovorio dubokim glasom, kao i uvek kada bi ga osramotio pred ljudima. Zar nećeš da se zahvališ Asefu Džan? Ovo je veoma pažljivo od njega. Poželeo sam da baba prestane tako da ga zove. Koliko je često mene zvao Amir Džan? Hvala, rekao sam. Asefova majka me je pogledala kao da želi nešto da kaže, ali nije to učinila i ja sam shvatio da Asefovi roditelji nisu prozborili ni reč. Pre nego što sam uspeo da dodatno osramotim sebe i babu, ali najviše da bih pobegao od Asefa i njegovog cerenja, odlučio sam da se povučem. Hvala što si došao, rekao sam prethodno. Provukao sam se kroz gužu i izašao na kapiju od kovanog vožđa. Dve kuće dalje od nas nalazio se prazan plac. Jednom sam čuo babu kako govori Rahimu Hanu da je zemlju kupio neki sudija i da arhitekta pravi nacrte za kuću. Trenutno je na placu bilo samo zemlje, kamenja i korova. Pocepao sam hartiju sa Asefovog poklona i nagnuo knjigu na mesečini. Bila je to Hitlerova biografija. Bacio sam je među korov. Naslonio sam se na komšin zid, kliznuo na zemlju. Neko vreme sam samo sedeo u tami s kolenima pribijenima uz grudi, gledajući zvezde, čekajući da se noć okonča. Zar ne bi trebalo da zabavljaš svoje goste? Upitao je poznat glas. Rahim Han je pored zida hodao prema meni. Ne trebam im ja za to. Baba je tamo, zar si zaboravio? Rekao sam. Led u Rahim Hanovoj čaši zazveckao je kada je seo pored mene. Nisam znao da piješ. Ispostavilo se da pijem, rekao je. Šaljivo me je gurnuo laktom. Ali samo u najsvečanijim prilikama. Osmehnuo sam se. Hvala. Nazdravio mi je i otpio gutljaj. Zapalio je cigaretu, pakistansku marku bez filtera koju su on i baba uvek pušili. Jesam li ti ispričao da se jednom za malo nisam oženio? Stvarno? Upitao sam, osmehujući se pomalo na pomisao kako se Rahim Han ženi. Od uvek sam ga doživljavao kao babino, tiho drugo ja, mog prvog kritičara, mog drugara, koji nikada ne zaboravlja da mi donese suvenir, saugat, kada se vraća s puta u inostranstvo. Ali muž, otac, klimnuo je glavom. Istina je, bilo mi 18 godina. Ona se zvala Homajra, bila je Hazara, kći komšinog sluge. Lepa kao pari,
svetlu smeđe kose, krupnih očiju boje lešnika. Ona i njen smeh, još ga ponekad čujem. Zavrteo je čašu u ruci. Tajno smo se sretali u jabučaru mog oca, uvek posle ponoći kada bi svi otišli na spavanje. Šetali smo pod krošnjama i ja sam je držao za ruku. Neprijatno ti, Amirčan. Pomalo, odgovorio sam. Neće to da te ubije, rekao je odbivši novi dim. U svakom slučaju zajedno smo maštali. Imaćemo veliku raskošnu svadbu i pozvaćemo rođake i prijatelje od Kabula do Kandahara. Ja ću nam sagraditi veliku kuću s popločanom verandom i širokim prozorima. Posadit ćemo voćke u vrtu i gajiti razno cveće. Imaćemo travnjak na kome će se igrati naša deca. Petkom, posle namaza u džamiji, svi će se okupljati u našoj kući za ručak i ješćemo u vrtu, pod trešnjama. Pićemo svežu vodu iz bunara. Zatim čaj sa slatkišima dok gledamo našu decu kako se igraju sa svojim malim rođacima. Otpio je dug gutljaj viskija. Nakašljao se. Trebalo je da vidiš izraz lica mog oca kad sam mu rekao. Moja majka je bukvalno pala u nesvest. Moje sestre su je prskale vodom po licu. Hladile su je lepezom i gledale me kao da sam je zaklao. Moj brat Džalal već je bio krenuo po lovačku pušku pre nego što ga je moj otac zaustavio. Rahim Han se gorko prodorno nasmeja. Homaira i ja smo bili sami protiv čitavog sveta. Još ću ti ovo reći, Amire Džan. Na kraju, svet uvek pobeđuje. Naprosto, tako stoje stvari. I šta se desilo? Tog istog dana moj je otac strpao Homairu i njenu porodicu na kamion i poslao ih u Hazaradžat. Nikada je više nisam video. Žao mi je, rekao sam. Ipak je verovatno tako najbolje, rekao je Rahim Han slegnuvši ramenima. Ona bi patila, moji je nikad ne bi prihvatili kao sebi ravno. Ne možeš jednog dana da naređuješ nekome da ti očisti cipele, a sutradan da ga zoveš sestro. Pogledao me je. Znaš, meni možeš da kažeš sve što hoćeš, Amire Džan. Uvek. Znam, rekao sam nesigurno. Dugo me je gledao, kao da čeka. Njegove crne, beskrajno duboke oči nagoveštavale su neizrečenu tajnu između nas. Jednog trenutka za malo da mu kažem. Da mu kažem sve, ali šta bi on onda mislio o meni? Mrzeo bi me i to s pravom. Evo, dao mi je nešto. Za malo da zaboravim. Srećan rođendan. Bila je to smeđa kožna sveska. Prešao sam prstima preko zlatnih šavova i rubova. Omirisao kožu. Za tvoje priče, rekao je. Hteo sam da mu zahvalim kada je nešto prasnulo i vatrene zvezde su obasjale nebo. Vatromet. Požurili smo u kuću i zatekli sve goste kako stoje u dvorištu i gledaju u nebo. Deca su cičala i podriskivala na svaki prasak i zvižduk. Ljudi su klicali, tapšali kada bi rakete zašištile i pukle stvarajući vatrene bukete. Svakih nekoliko sekundi dvorište su obasjavali iznenadni blesci crvenog, zelenog i žutog. U jednom od tih kratkih bleskova video sam prizor koji nikada neću zaboraviti. Hasana kako služi Asefa i Valija pićem sa srebrnog poslužavnika. Svetlo je zgaslo. Začulo se siktanje i pucketanje. A onda je narandžasto svetlo ponovo blesnulo. Asef se cerio i gnječio pesnicom po Hasanovim grudima. A onda, Bogu hvala, tama.
Sutradan ujutru sedeo sam na sred svoje sobe i otvarao bezbrojne kutije sa poklonima. Ne znam zašto sam se uopšte trudio, pošto bih samo mračno pogledao i bacao u ugao sobe. Tamo je rasla gomila. Polaroid fotoaparat, tranzistor, električni vozić sa mnogo delova i nekoliko koverata sa novčanicama. Znao sam da novac nikad neću potrošiti, da radio neću slušati i da voz nikada neće zazujati po šinama u mojoj sobi. Ništa od toga nisam želeo. Sve to bilo stečeno krvlju. Baba nikada ne bi priredio takvo slavlje da nisam pobedio na turniru. Od babe sam dobio dva poklona. Jedan će sigurno postati meta zavisti sve dece u kraju. Novi novcijati, Švin Stingray, kralj svih bicikala. Tek je nekoliko dečaka u čitavom Kabulu imao novi Stingray i sada sam ja bio jedan od njih. Imao je visok upravljač s ručkama od crne gume i čuveno banana sedište. Žice na točkovima bile su zlatne boje, a čelična konstrukcija crvena kao ušećerena jabuka. Ili krv. Svako drugo dete s mesta bi skočilo na bicikl i obišao čitav kraj. Ja bih možda isto, pre samo nekoliko meseci. Dopada ti se? Upitao je baba naslonjen na dovratak moje sobe. Glupo sam mu se osmehnuo i brzo rekao, hvala. Bilo mi je krivo što nisam uspeo da smognem snage za više. Mogli bismo da se provozamo, rekao je baba. Poziv, ali malo odušan. Možda kasnije, malo sam umoran, rekao sam. Naravno, rekao je baba. Baba, da? Hvala za vatromet, rekao sam. Zahvalnost, ali malo odušna. Odmori se malo, rekao je baba krenuvši ka svojoj sobi. Drugi babin poklon nije sačekao da njega otvorim, bio je ručni časovnik. Plav sa zlatim kazaljkama u obliku munja. Nisam ga čak ni probao. Bacio sam ga na gomilu igračaka u uglu. Jedini dar koji nisam bacio na tu humku bila je kožna sveska od Rahima Hana. Samo za nju nisam osjećao da je stečena krvlju. Seo sam na krevet, okrenuo svesku u rukama, pomislio na ono što je Rahim Han pričao Homairi, kako je na kraju ispalo najbolje što ju je njegov otac odbacio. Patila bi. Kao kada bi se kaka Homajunov projektor zaglavio na nekom slajdu, u mislima mi se iznova i iznova javljao isti prizor. Hasan, oborene glave, služi piće Asefu i Valiju. Možda će stvarno tako biti najbolje. Da ublažim njegove patnje. A i svoje. Bilo kako bilo, jedno je postalo jasno. Jedan od nas dvojice morat će da ode. Kasnije tog popodneva provozao sam se Švinom prvi i posljednji put. Projurio sam oko naše kuće nekoliko puta, pa se vratio. Dovezao sam se do dvorišta iza kuće gdje su Hasan i Ali čistili nered posle sinoćnog slavlja. Papirne čaše, zgužvane salvete i prazne flaše soka prekrivale su dvorište. Ali je sklapao stolice, slagao ih pored zida. Video me je i mahnuo. Selam, Ali, rekao sam ja odmahnuši mu. Digao je prst da sačekam, pa otišao do svoje kolibe. Tren kasnije pojavio se noseći nešto u rukama. Sinoce meni i Hasanu nije ukazala prilika da ti ovo damo, rekao je pružajući mi kutiju. Skromno je i nije te vredno, Amiraga, ali se ipak nadamo da će ti se dopasti. Srećen rođendan. Grlo mi se stezalo. Hvala ti, Ali, rekao sam. Nije mi prijalo što su mi nešto kupili. Otvorio sam kutiju i našao novu novcijentu šahnamu. Tvrdo koričeno izdanje sa blistavim ilustracijama u boji ispod odlomaka. Bila je tu Fenagis kako gleda svog novorođenog sina.
Kajhosrova, a i Afrasijab koji isukanog mača jaše konja na čelu vojske. I naravno Rustam kako smrtno ranjava svog sina, ratnika Sohraba. Prelepa je, rekao sam. Hasan je rekao da je tvoj primjerak star i raskupusan i da neke strane nedostaju, rekao je Ali. U ovoj su sve slike ručno crtane, perom i mastilom, dodao je ponosno, odmeravajući knjigu koju ni on, ni njegov sin nisu umeli da čitaju. Veoma je lepa, rekao sam. I stvarno je bila. A pretpostavljao sam da nije ni malo jeftina. Želeo sam da kažem Aliju da nije knjiga nedovoljno vredna, već sam to ja. Skočio sam nazad na bicikl. Zahvali Hasanu moje ime, rekao sam. Na kraju sam bacio knjigu na gomilu poklona u uglu sobe. Međutim, pogled mi se stalno vraćao ka njoj, tako da sam je zakopao na dno. Pre nego što sam te noći otišao u krevet, pitao sam babu da li je negde video moj novi ručni sat. Sutradan ujutru sačekao sam u svojoj sobi da Ali raščisti sto u kuhinji. Sačekao da opere sudove, obriše radne površine. Gledao sam kroz prozor svoje sobe i čekao da Ali i Hasan odu u kupovinu na pazar, gurajući prazna kolica pred sobom. Onda sam uzeo nekoliko koverti iz gomile poklona, kao i sat, i iskrao se napolje. Zastao sam pred babinom radnom sobom i oslušnuo. Proveo je unutra čitavo jutro telefonirajući i sada je s nekim razgovarao o isporuci ćilima koje je trebalo da stigne sljedeće nedelje. Otišao sam dole, prešao dvorište i ušao u Alijevu i Hasanovu kolibu pored stabla japanske mušmule. Digao sam Hasanov dušek i gurnuo ispod njega svoj novi sat i šaku novčanica. Sačekao sam još 30 minuta. Onda sam zakucao na babina vrata i ispričao laž za koju sam se nadao da će biti posljednja u dugačkom nizu. Kroz prozor svoje sobe sam gledao Alija i Hasana kako guraju kolica puna mesa, nana, voća i povrća. Video sam babu kako izlazi iz kuće i prilazi Aliju. Njihova usta su se otvarala i izgovarala reči koje nisam čuo. Baba je pokazao ka kući i Ali je klimnuo glavom. Razišli su se. Baba se vratio u kuću, Ali je krenuo sa Hasanom u njihovu kolibu. Nekoliko trenutaka kasnije baba je zakucao na moja vrata. Idi u moju radnu sobu, rekao je. Svi ćemo da sednemo pa da ovo razrešimo. Otišao sam tamo, seo na jednu kožnu sofu. Prošlo je više od pola sata pre nego što su nam se Hasan i Ali pridružili. Obojica su pre toga plakali. Video sam to po njihovim crvenim, nateklim očima. Stajali su pred babom, držeći se za ruke, i pitao sam se kako sam i kada postao sposoban da izazovem toliku patnju. Baba je odmah upitao: jesi li ukrao taj novac? Jesi li ukrao Amirov sat, Hasane? Hasanov odgovor je bio jedna jedina reč, izgovorena slabašnim, promuklim glasom. Da. Trgnuo sam se kao da me je neko ošamario. Srce mi se steglo i za malo nisam izgovorio istinu. Onda sam shvatio. Ovo je Hasanova posljednja žrtva za mene. Da je rekao ne, baba bi mu poverovao, zato što smo svi znali da Hasan nikada ne laže. A ako bi mu baba poverovao, ja bih bio optužen. Morao bih da objašnjavam i otkrilo bi se šta sam zapravo ja. Baba mi nikada, nikada ne bi oprostio. A to je dovelo do još jedne spoznaje. Hasan je znao. Znao je da sam video sve u onom ćorsokaku, da sam samo stajao i da ništa nisam učinio. Znao je da sam ga izdao, ali me je ipak ponovo spašavao, možda po poslednji put. Voleo sam ga u tom trenutku,
Voleo sam ga više nego što sam bilo koga drugoga voleo. I želeo sam da im svima kažem kako sam ja zmija u travi, čudovište u jezeru. Nisam bio vredan ove žrtve, bio sam lažov, varalica i lopov. A zaista bih to i rekao, samo što je jednom delu mog bića bilo drago. Drago što će se sve to ubrzo završiti. Baba će ga otpustiti. To će malo da boli, ali će život krenuti dalje. To sam želeo, da krenem dalje, da zaboravim, da počnem iz početka. Želeo sam da ponovo mogu da dišem. Međutim, baba me je prenerazio kada je rekao: "Opraštam ti." Oprašta. Ali krađa je jedini neoprostiv greh, zajednički imenilac svih greha. Kada ubiješ čoveka, kradeš život, kradeš pravo njegove žene na muža, otimaš njegovoj deci oca. Kada slažeš, kradeš nečije pravo na istinu. Kada varaš, kradeš pravo na pravdu. Zar me baba nije držao na krilu i govorio mi te reči? Pa kako onda može da oprosti Hasanu? A ako baba može to da oprosti, zašto meni ne može da oprosti što nisam sin kakvog je oduvek želeo? Zašto? "Odlazimo, aga sahibe," rekao je Ali. "Molim," rekao je baba prebledevši. "Ne možemo više ovde da živimo," rekao je Ali. "Ali ja sam oprostio, zar me nisi čuo?" rekao je baba. "Sada je život za nas ovde nemoguć, aga sahibe. Odlazimo." Ali je privukao Hasana k sebi, prebacio ruku preko sinovljevog ramena. Bio je to zaštitnički pokret i znao sam koga to i od koga Ali štiti. Ali me je pogledao i u njegovim hladnim, nemilosrdnim očima video sam da mu je Hasan ispričao. Ispričao mu je sve o tome šta su mu Asef i njegovi drugovi uradili, o zmaju, o meni. Začudo, bilo mi je drago što neko poznat zna istinu o meni. Gluma mi je dojadila. "Nije me briga za sat i novac," rekao je baba raširenih ruku, dlanova okrenutih nagore. "Ne shvatam zašto ovo radiš. Šta ti to znači nemoguće?" "Oprosti, aga sahibe, ali naše torbe su već spakovane. Prelomili smo." Baba je ustao, a tuga mu je zamračila lice. "Ali nisam li se dobro starao o tebi? Nisam li bio dobar prema tebi i Hasanu? Ti si brat koga nikada nisam imao, ali dobro to znaš. Molim te, nemoj ovo da radiš." "Aga sahibe, nemoj samo da mi još otežavaš," rekao je Ali. Usta su mu se zgrčila i na tren mi se učinilo da vidim grimasu. Tada sam shvatio dubinu bola koji sam izazvao, crninu tuge koju sam doneo svima, kada čak ni Alijevo oduzeto lice nije moglo da sakrije njegov jad. Naterao sam sebe da pogledam Hasana, ali je on oborio glavu pogrbljenih ramena. Namotavao je prst na končić sa ruba košulje. Baba je sada preklinjao. "Reci mi bar zašto, moram da znam." Ali nije rekao babi, baš kao što se nije ni pobunio kada je Hasan priznao krađu. "Nikada zaista neću znati zašto, ali mogao sam da zamislim njih dvojicu u toj mračnoj maloj kolibi kako plaču. Hasana koji ga preklinje da me ne oda. Ipak, nisam mogao da zamislim snagu volje koja je bila potrebna Aliju da održi to obećanje." "Hoćeš li danas odvezeš do autobuske stanice?" "Zabranjujem ti da to uradiš," zagrmeo je baba. "Čuješ li me? Zabranjujem ti." "S poštovanjem, ne možeš ništa da mi zabraniš, aga sahibe," rekao je Ali. "Više ne radimo za tebe." "Kuda ćete da idete?" upitao je baba.
glas ga je izdavao. U Hazaradžat. Kod onog tvog rođaka? Da. Hoćeš li da nas odvezeš na autobusku stanicu, aga sahibe? Onda sam video babu kako radi nešto što nikada ranije nisam video. Zaplakao je. To me je pomalo uplašilo, što vidim odraslog čoveka kako jeca. Očevi ne bi trebali da plaču. Molim te, kazao je baba. Međutim, Ali se već okrenuo ka vratima, a Hasan ga je pratio. Nikada neću zaboraviti kako je to baba izgovorio. Bol u njegovoj molbi. Strah. U Kabulu kiša leti retko pada. Plavo nebo je bilo visoko i daleko. Sunce poput usijenog žiga koji vam se zariva u potiljak. Potočići koje smo Hasan i ja preskakali čitavog proleća presahli su, a rikše su dizale oblake prašine. Ljudi su odlazili u džamije radi svojih 10 rekata popodnevnih molitava, pa se onda povlačili u najbliži hlada dremaju i čekaju svežinu predvečerja. Leto je značilo dugačke školske dane znojenja u pretrpanim, neprovetrenim učionicama, gde se učilo recitovanje ajeta iz Kurana, mučenja s tim zapetljanim, neobičnim arapskim rečima. Značilo je hvatanje muva dlanom dok muva vergla, a vreo povetarac nanosi miris govana iz nužnika na drugoj strani školskog dvorišta. Vitla prašinom oko usamljenog škripavog koša. Međutim, onog popodneva kada je baba odvezao Alija i Hasana na autobusku stanicu, padala je kiša. Olujni oblaci su se dovaljali, obojili nebo u olovno sivo. Za samo nekoliko minuta započeo je pljusak. Ravnomerno šištanje vode što pada ispunilo mi je uši. Baba je ponudio da ih odveze do Bamijana, međutim Ali ga je odbio. Kroz zamućeni, kišom i šaran prozor moje sobe, gledao sam Alija kako vuče kofer u kome se nalazila sva njihova imovina, do babinih kola koje su čekala pred kapijom. Hasan je na leđima nosio svoj dušek, čvrsto smotan i vezan ušetom. Sve svoje igračke ostavio je u praznoj kolibi. Sutradan sam ih otkrio, nagomilane u uglu, isto kao rođendanski pokloni u mojoj sobi. Kapi kiše su krivudale niz moj prozor. Video sam babu kako zatvara prtljažnik. Već pokisao, otišao je do vozačkih vrata. Nagnuo se unutra i rekao nešto Aliju koji je sedeo na stražnjem sedištu. Možda je posljednji put pokušao da ga privoli da se predomisli. Razgovarali su tako neko vrijeme. Baba je kisnuo, pognut, s jednom rukom na krovu automobila. A kada se uspravio po njegovim pogrbljenim ramenima, video sam da se život koji sam od rođenja poznavao okončao. Baba je seo u kola. Farovi su se upalili i usekli istovetne levke svetlosti kroz kišu. Da je sve to bio jedan od hinduskih filmova koje smo Hasan i ja nekada gledali, sada bi bio pravi trenutak da izjurim napolje, da mi bosa stopala prskaju kroz bare. Pojurio bih kola i urlao da stanu. Izvukao bih Hasana sa stražnjeg sedišta i rekao mu da mi je žao, strašno žao, a suze bi mi se na licu mešale s kapima kiše. Zagrlili bismo se na pljusku. Ali ovo nije bio hinduski film. Meni jeste bilo žao, ali nisam zaplakao i nisam pojurio za kolima. Gledao sam babina kola kako se odvajaju od ivičnjaka i odnose osobu čija je prva izgovorena reč bila moje ime.
Još jednom sam poslednji put nejasno video Hasana, pogrbljenog, na stražnjem sedištu pre nego što je baba skrenuo za ugao, gde smo se toliko puta igrali klikera. Zakoračio sam unazad i sve što sam video bila je kiša, koja je kroz prozorska stakla izgledala kao istopljeno srebro. Mart 1981. Preko puta nas sedela je jedna mlada žena. Bila je odevena u maslinasto zelenu haljinu sa crnom maramom, čvrsto omotanom oko lica, da se zaštiti od hladnoće. Počela bi da se moli svaki put kada bi se kamion zaneo ili naleteo na rupu. Njeno bismilah pratilo je svako poskakivanje. Njen muž, krupan čovjek u vrećastim pantalonama i s nebesko-plavim turbanom, u jednoj ruci držao bebu, a drugom vrteo brojanicu. Usne su mu se pomerale u tihoj molitvi. Bilo je i drugih, sve u svemu oko 10 ljudi, a među njima i baba i ja. Sedeli smo s koferima između nogu, zbijeni s tim strancima u starom ruskom kamionu pokrivenim ciradom. Meni se stomak prevrtao još od kako smo pošli iz Kabula nešto posle 2 ujutru. Baba to nikada nije rekao, ali sam znao da mučninu koja me obuzima u vožnji doživljava kao još jednu u nizu mojih slabosti. Video sam to na njegovom posravljenom licu kada bi me stomak toliko stegao da sam zajecao. Kada je krupni čovek s brojanicom, muž žene što se molila, pitao hoću li da se ispovraćam, odgovorio sam možda. Baba je skrenuo pogled. Čovek je digao ugao cirade i zakucao na vozača prozor, viknuo mu da stane. Ali vozač Karim, žgoljavi tamnoputi čovek, ptičijeg lica i tanušnog brka, samo je odmahnuo glavom. Preblizu smo Kabulu, uzvratio je. Recimo da mora da ima jači stomak. Baba je nešto progunđao u bradu. Hteo sam da mu kažem da mi je žao, ali odjednom su mi se usta ispunila pljuvačkom. Osetio sam kiselinu u dubini grla. Okrenuo sam se, digao ciradu i povratio preko ograde kamiona u pokretu. Baba se iza mene izvinjavao drugim putnicima. Kao da je zločina koje nekome muka dok se vozi. Kao da čovjek kada napuni 18 godina ne sme više da povraća. Povratio sam još 2 puta pre nego što je Karim pristao da stane. Uglavnom zato da mu ne usmrdim vozilo pomoću koga je zarađivao za hleb. Karim je bio krijumčar ljudi. Tada je to bio prilično unosan posao. Prevoz ljudi iz Kabula koji su zaposlili šoravi u kakvu takvu sigurnost Pakistana. Vozio nas je u Džalalabad, nekih 170 km jugoistočno od Kabula, gde je njegov brat Tur čekao s većim kamionom i drugim konvojem izbjeglica da nas odveze kroz prevoj, Kajber i u Pešavar. Nalazili smo se nekoliko kilometara zapadno od vodopada Mahipar kada je Karim zaustavio kamion. Mahipar, što znači leteća riba, bio je visoki vrh sa okomitom liticom i dizao se iznad hidrocentrale koju su Nemci izgradili za Afganistan 67. Baba i ja smo se bezbroj puta vozili preko njega na putu za Džalalabad, grad Čempresa i polja šećerne trske, kud Afganistanci zimi idu na odmor. Skočio sam s kamiona i odvukao se do prašnjavog nasipa pored puta. Usta su mi bila puna pljuvačke, što je značilo da nisam gotov sa povraćanjem. Oteturao sam se do ivice odakle se pružao pogled na duboku dolinu, sada pokrivenu tamom. Sagnuo sam se, s rukama na kolenima i čekao da počne. Negdje je pukla grana, huknula je sova. Vetar, blag i hladan, šuškao je kroz grane drveća i njihao žbunje kojim je padina bila posuta. A odozdo je dopirao tih zvuk vode koja teče dolinom. Dok sam stajao na ivici druma, prisjetio sam se kako smo napustili kuću u kojoj sam proveo čitav svoj život,
kao da smo izašli nešto da prigrizemo. Tanjiri prljavi od ćufti nagomilani u sudoperi, rublju u pletenoj korpi u predvorju, nenamešteni kreveti, babina poslovna odela okačena u ormaru. Tapiserije su još visile na zidovima dnevne sobe, a knjige moje majke još su ispunjavale police u babinoj radnoj sobi. Znaci koji su govorili o našem begu bili su jedva primetni. Svadbena slika mojih roditelja nestala je, kao i zrnasta fotografija mog dede i kralja Nadir Šaha kako stoje iznad mrtvog jelena. Nešto odeće je nedostajalo u ormarima. Nije bilo ni kožne sveske koju mi je pre 5 godina poklonio Rahim Han. Ujutru će Džalaludin, naš 7. sluga za 5 godina, verovatno pomisliti da smo otišli da se prošetamo ili provozamo. Nismo mu rekli. U Kabulu se više nikome nije smelo verovati. Za nagradu ili pod pretnjom ljudi su potkazivali jedni druge. Komšija komšiju, dete roditelje, brat brata. Sluga gospodara, prijatelj prijatelja. Pomislio sam na pevača Ahmada Zahira, koji je svirao harmoniku na proslavi mog 13. rođendana. Otišao je da se provoza s nekim prijateljima i posle su našli njegovo telo pored puta s metkom u potiljku. Rafiki i drugovi bili su svugde prisutni i podelili su Kabul na 2 strane. One koji prisluškuju i one koji to ne čine. Nevolja je bila u tome što niko nije znao ko pripada kome. Čovek je zbog uzgredne primedbe krojaču dok mu uzima meru za odelo mogao da završi u tamnicama pole čarkija. Požalite se kasapinu na policijski čas i vrlo brzo možete da se nađete iza rešeteka i gledate u cev kalašnjikova. Čak i za trpezom u sobstvenom domu ljudi su morali da paze šta govore. Rafiki su bili u školama. Učili su decu da uhode svoje roditelje, šta da slušaju, kome da jave. Šta sam tražio na tom drumu u gluvo doba noći? Trebalo je da budem u krevetu, ispod pokrivača uz neku knjigu sa magarećim ušima. Ovo je sigurno san. Moralo je tako da bude. Sutra ujutru ću se probuditi, proviriti kroz prozor. Neće biti smrknutih ruskih vojnika koji patroliraju pločicama. Neće biti smrknutih ruskih vojnika koji patroliraju pločnicima. Tenkovi se neće kotrljati ulicama mog grada. S kupolama koje se okreću poput prstiju što optužuju, neće biti ruševina, neće biti policijskog časa, neće biti bornih kola ruske vojske koje mile kroz pazare. Onda sam iza sebe čuo babu i Karima kako raspravljaju onome što nas čeka u Džalalabadu. Karim je uveravao babu da njegov brat ima veliki kamion, odličnog i prvoklasnog kvaliteta i da će put u Pešavar biti prosta stvar. Odveo bi vas on tamo zatvorenih očiju, rekao je Karim. Čuo sam ga kako govori babi da on i njegov brat poznaju ruske i afganistanske vojnike koji čuvaju kontrolne punktove, kako su postigli obostrano unosan dogovor. Ovo nije bio san. Kao da to hoće da naglasi. Jedan mig iznenada je zaparao nebo. Karim je bacio cigaretu i izvadio pištolj iz pojasa. Uperevši ga u nebo i oponašajući pucanje, pljunuo je i prokleo mlaznjak. Upitao sam se gdje je Hasan. Onda ono neizbežno. Ispovraćao sam se u žbunje, a moje grcanje i stenjanje bilo je prigušeno zaglušujućim urlikom miga.